Zdravo svima, dobrodošli u tutoriale kako spremiti operaciono istraživanje 1. Sada se bavimo prvim zadatkom koji dolazi na drugom kolokvijumu iz ovog predmeta i to je transportni problem. Ja ću sada raditi na primeru nekog roka i mislim da je ovaj primer dosta poučan, tako da nećemo prelaziti nešto preterano zadatke iz zbirke, već ja mislim da je ovaj primer plus možda još jedan dodatni, sasvim dovoljno da skapirate sve cake ovog zadatka i daću vam određena pravila koja morate da naučite, kao i neke algoritme rešavanja ovog zadatka i pored toga ne morate ništa drugo da radite sem da vežbate gomile ovakvih zadataka. Ajde da pređemo sad na zadatak. Kaže ovako: čarobnjak Gandalf je angažovao hobita Bilboa za raspodelu blaga patuljaka sa četiri različite lokacije planine Erebor, E1, E2, E3, E4, do četiri različita jezergrada, J1, J2 i tako dalje. Stanovnicima jezergrada je ovo blago neophodno za ponovnu izgradnju spaljenog grada, a potreban broj paketića za svaki jezergrad je 30 za J1 i sad imamo tako i dalje brojke za sva ostale jezergrade. Kaže, jedinični troškovi transporta paketića u zlatnicima kao i raspoloživi broj paketića dati su u tabeli. Sad imamo neku tabelu i tako će uvek da izgleda zadatak, znači dobijete ovako neku tabelu i kaže, pronaći početni plan transporta paketića, da li Bilbo ima dovoljan broj paketića itd. itd. Vi na kolokvijumu dobijate već ovako određene tabele. I sad vidite kako u stvari mi počinjemo zadatak. Ovako, možete ovu prvu tabelu ovde, sad ću da ovu, realno ne morate ni da crtate, ali ja sam je ovde nacrtao kako bi vama bilo lakše i kako biste jasnije malo razumeli, to jest bolje razumeli ovaj zadatak. Sad, u ove preseke redova i kolona, ovo E1, J1 i tako dalje, šta unosimo? Pa unosimo ovo što nam je dato u ovoj početnoj tabeli, tako da ću ja sad to uneti. Ja imam ovde sebi zapisano, dakle imamo ovako 6, 2, 8, 5, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 6, 3, 4, 2, 6, 3, 4, 3, 3, 4, 1, 3, 3, 4, 1. E, i šta je sad nama ovde raspoloživo, a šta je potrebno? Pa pogledajmo zadatak. Kaže ovako, imamo neki raspoloživ broj paketića. Šta znači raspoloživ broj paketića? Pa raspoloživ broj paketića je u stvari naša ponuda. Dakle, koliko određena planina može da ponudi tih paketića. I ja sad ovde opet imam to zapisano, pa ću da prepišem. Znači imam 40, 40, 30, 50. Znači 40, 40, 30, 50. Ovo je 5. Dobro. E sad, potrebno. Šta znači potrebno? Pa to nam je dato u tekstu zadatka, samo što oni ne znam kojim čudom to ovde nisu stavili, ali nema veze. Zato sam ja nacrtao novu tabelu. Kaže ovako. Potreban broj paketića za svaki jezergrad je ovoliko. Znači 30, 50, 40 i 60. Znači sad ovde kažemo ovako, 30, 50, 40 i 60. E, i šta je cilj ovog transportnog problema? Pa cilj ovog transportnog problema jeste da uočimo, pošto može da vam zapadne dva slučaja, minimizacija i maksimizacija. Ovo je konkretno minimizacija, zašto? Pa ovo su jedinični neki troškovi. Znači sve što vi imate u ovoj tabeli to su jedinični troškovi i logično je da minimizacija, zašto? Pa hoćemo da minimizujemo te troškove. Da su bili prihodi, normalno da bismo radili maksimizaciju, zašto? Pa hoćemo da maksimiziramo naše prihode. E, ali, šta je ovde vrlo bitno? Vrlo bitno je sledeće. Vi sada, nakon što ste ovu tabelu nacrtali, vi prepišete na sledeći način to. Znači, ovako, ja ću sad, vi možete generalno u ovim kolonama ovde, J1, J2, J3 i tako dalje, E1, E2, da stavljate u tim ćelijama date brojeve, ali ja ću, pošto nema mesta, stavljati pored. Tako da, kako prepisujete? Idete 40, ide vamo. Znači, ovde stavljate. Ovaj 40 ide ovde,
ovaj 30 ovde i ovo sranjce od 50 ide ovde. Onda 30 ide gore. Vidite, bukvalno povlačite horizontalne i vertikalne linije, znači ka gore i levo. Mislim, to vam je neki šablon. I evo, kako bi to izgledalo? Ovde bismo imali 40, ovde 40. Vi biste to pisali u ćeliji, ali ja ne mogu trenutno. Vidjet ćete kasnije šta je ovo. Inače, ovde sad stavljamo 30, 50, 40 i 60. I šta je, to sam zaboravio kažem, šta je cilj ovog transportnog problema? Pa cilj je da mi ove paketiće uz minimalne troškove transportujemo do ovih jezergrada, s ovih planina do ovih jezergrada, uz minimalne troškove. I šta sad ja treba da uradim? Ovo je sad nova neka tabela nad kojom radim. Prvo što mora da uradim jeste, prepisao sam jedan deo ove početne tabele, sad prepisujem drugi deo. Znači, prepisujem ove brojeve koji su u ćeliji i stavljam ih iznad dijagonale. 6, 2, 8, 5, 2, 3, 6, 1, znači 2, 3, 6 i 1. E, 3 je 2, 6, 3, 4. 2, 6, 3, 4. E, 4 je 3, 3, 4, 1. 3, 3, 4 i 1. I ovo je neka fiktivna, tu stavljamo 0, 0, 0, 0. Sad ću sve da objasnim vezano za tu fiktivnu. Samo da mi lepo to sve napišemo i da ovo obrišemo. E, pazite ovako. Ono što vi prvo morate da uradite jeste da vidite šta je veće. Ponuda ili tražnja. Ponuda vam se obeležava sa suma od A i I. Imamo četiri te, da kažeš, kolone. Ovo su nam ponude, je li tako? Ovo E1, E2, E3, E4. Znači, to je koliko ti erebori gradovi mogu da ponude. I koliko ih imamo? Znači, 40 plus 40 plus 30 plus 50, jel tako? Ovde imamo 80 i 80, to je 160. To je ukupna ponuda. A BJ je naša, ovo je, da, ponuda. A BJ, dakle ovo J1, J2, J3, J4, njihovi zbirovi zapravo predstavljaju ukupnu tražnju. Znači, koliko ti sad jezergradi, koliko oni traže tih paketića, koliko je njima to potrebno. I sad saberemo ove brojke, znači 30 plus 50 plus 40 plus 60 i to je 180. Možemo da vidimo sledeće, da je suma od BJ veća od sume AI. Šta to znači? To znači da je naša tražnja veća od naše ponude. Dakle, mi dodajemo fiktivnu promenljivu, odnosno fiktivnu kolonu, odnosno red, tamo gde ima manje, gde ima manjak, da kažeš, gde je broj manji. E sad, šta to podrazumeva? Ovde uporedimo. Gde je broj manji? Pa AI. Šta podrazumeva AI? Pa podrazumeva redove. Znači, dodajemo fiktivan red u bukvalno delu gde su redovi. I dodajemo ovo fi e od 5. E 5. I to je naš fiktivni neki red. I koliko, koji će sad njemu ovde broj da stoji? Koliko tu treba stoji? Pa tu treba stoji zapravo razlika između ova dva broja. Znači, 180 minus 160 jednako je 20. Stavljamo ovde 20. I završili smo taj osnovni deo. Ok, ja ću sad da izbrišem ovo gore, da mi ne smeta pri pisanju dalje stvari koje sleduju. E, šta sad mi treba da napišemo? Mi treba ovde da napišemo sad naš matematički model. I to je vrlo lako za ovaj zadatak, tako da to napišite. Čak ja mislim da ja nisam pisao kad sam radio ovaj kolokvijum, ali svakako ne može da vam škodi, čak možda vam i dodaju neke bodove, možda su meni bili oduzeli još ranije kad sam ja radio na tome, tako da vi slobodno zapišite. Kako zapisujemo? Pa evo, znamo da je minimizacija, jer smo rekli da su jedinični troškovi, tako da pišemo min f od x i sad idemo redom, prepisujemo. Pratite moj pattern i skapirat ćete kako ide. Znači idemo 6x1, 1 plus dalje, 2x1, 2, plus 8x1, 3,
plus 5x1,4. Sad kapiram da ste razumeli, ali ajde za one koji možda nisu. Znači, idem po redovima redom i sad kažem, koja mi je ovo ćelija u matrici? Prvi red, prva kolona. I pomnožim s ovim brojem. Znači, 6 puta x i indeksi su prvi red, prva kolona. Pa onda idem u drugu ćeliju. To mi je 2 puta, pa šta? Prvi red, druga kolona, je li tako? 2 puta x1, 2 i tako dalje i tako dalje. Znači, sad idemo sve redom. Znači, zapisujemo dalje. Imamo 2x2, 1 plus 3x2, 2 plus 6x2, 3 plus 1 puta x2, 4. I ovde sam plus izostavio. Dalje. 2x3, 1 plus 6x3, 2 plus 3x3, 3 plus 4x3, 4 i plus 3x4, 1 plus 3x4, 2 plus 4x4, 3 i plus 1x4, 4. To je moja funkcija minimizacije. Šta su moja prirodna ograničenja? Prirodna ograničenja, kako gledate? Prirodna ograničenja, mi zapravo gledamo iz one početne tabele što sam ja sad izbrisao, ali ne morate uopšte na nju da se obazirate, nego samo je potrebno da gledate ove brojke. Sad ću vam zaokružiti u crveno. Znači, ovo, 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 i ovo, ovo, i tako dalje. Sad ću ja to da izbrišem, jer meni to ne treba, ali da skapirate, čisto reda radi. I kako to sad ide? Što se tiče raspoložive količine, to je naša ponuda, jel tako? I kako mi sad da dobijemo da je to jednako 40, to je manje jednako 40? Pa kažemo ovako, znači idemo redom, x1, 1 plus x1, 2 plus x1, 3 plus x1, 4 mora biti manje ili jednako 40, je li tako? Zašto manje jednako 40? Pa zato što je naša raspoloživa količina 40. Znači, ta naša raspoloživa količina realno možda i nekad ne bude raspoloživa, tako da zbog toga stavljamo ovo manje jednako. Ona jeste jednako 40, ali može da se desi i da ne bude. Dalje, idemo sad redom. x2, 1 plus x2, 2 plus x2, 3 plus x2, 4 manje jednako 40. To je sad za drugi red, pa treći red idemo x3, 1 plus x3, 2 plus x3, 3 plus x3, 4, manje jednako 30, i x4, 1 plus x4, 2 plus x4, 3 plus x4, 4, daje manje jednako od 50. I ovo sve zajedno je raspoloživa količina. Dalje, šta imamo? Imamo potrebnu količinu. A šta znači ta potrebna količina? Pa sad idemo uzduž, znači idemo x1, 1 plus x2, 1, x, razumete? Idemo ovim smerom, samo da to vam malo slikovitije objasnim. Tako da imamo ovako, x1, 1 plus x2, 1 plus x3, 1 plus x4, 1 da je jednako 30. Zašto nije manje jednako? Pa zato što je eksplicitno rečeno u zadatku da tim gradovima tačno toliko treba. Mislim, u suštini ovo manje jednako ovde je moglo i da bude jednako, ali ja sam ispoštovao kako su oni pisali u zbirci, tako da ono, mislim da je okej da tako stoji, a za ovo stavljajte jednako. Dalje, što imamo za drugu kolonu? Za drugu kolonu imamo ovako, x1, 2 plus x2, 2 plus x3, 2 plus x4, 2 da je jednako 50. Dalje što imamo, x1, 3 plus x2, 3 plus x3, 3 plus x4, 3 da je jednako 40. I x1, 4 plus x2, 4 plus x3, 4 plus x4, 4 da je jednako 60. Znači, išli smo samo ovim redom. Cap, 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 cap. Kad smo to odradili, ovo je sad potrebna količina.
potrebna količina. Ovaj, imamo sada jedan zadatak, a to jeste da odredimo ove razlike redova i razlike kolona. E sad, ja ću opet da izbrišem ovo, verujem da ste vi prepisali ovaj matematički model, a i da niste, opet možete da se vratite na klip kad hoćete, a i nije sad to suština celog ovog zadatka, nego je suština u ovome. Što se tiče naše minimizacije ovde, pri izračunavanju ovih razlika mi biramo dva minimalna broja po redovima i kolonama i tražimo njihovu razliku. Šta pod tim podrazumijem? Pa pogledajmo prvi red. Dva minimalna broja u ovom redu su 2 i 5, jel tako? Koja je razlika njihova? Njihova razlika je 3. Opa. Upisujemo trojku. Dalje. Sad radimo za svaki red. Isto to. Ovde mi je dvojka i kec, razlika njihova je 1. Ovde mi je šta? Dvojka i trojka, šta mi je razlika? Pa kec opet. I ovde mi je trojka i kec, šta mi je razlika? Dvojka. I da, još jedna stvar. Ne gledamo ovu fiktivnu, ne računamo u to minimalno. Znači, ovo bukvalno kao da ste prekrili prstom tu kolonu, ne gledate. Dalje, šta mi je ovde? Minimalno 2 minus 2, 0. Ovde šta mi je minimalno? 2 minus, to je 3 minus 2, 1. Dalje, šta mi je minimalno? 4 minus 3 je 1. I dalje, šta mi je minimalno? 1 minus 1, 0. Ok. Odredio sam sad razlike za sve ovaj redovi kolone. E, i sada od svih tih razlika biram najveću. Koja mi je najveća razlika ovde? Najveća razlika mi je upravo ova trojka ovde. Tako da, kad sam uvideo koji je to red, odnosno kolona, može se zadesiti da bude u koloni najveće, ali sad je trenutno u redu, ja gledam taj red, odnosno kolonu, da je bila, i zapisujem šta? Zapisujem, tražim, to jest broj koji je minimalan sad u tom redu, odnosno koloni. To je ova dvojka ovde, što smo je, pogledajte, to je ova dvojka. E, sad ja ću da, ne treba mi da je zaokružim, nego šta sad gledam? Pogledajte, ovde sad stavljam ovaj kvadratić kao. I to je neka moja bazna promenljiva. Sad u tu baznu promenljivu uleće jedan od ova dva broja. Znači, pogledamo koje, šta se preklapa. Preklapaju se 50 i 40, jel tako? Jer kad povučemo ovakve linije, vidite, oni bi se presekli, jel tako? Tako da, od ta dva broja ja biram manji, a to je 40. I to je i za minimizaciju i za maksimizaciju biram manji broj. Šta bi bilo sad, ajde odmah to da razrešimo, iako sam ja to vama sve lepo izvuko na papir, kasnije ću da vam te slike ovaj pokažem. Šta bi bilo da je bila maksimizacija? Mi bismo tražili razliku između dva maksimalna broja, upisali tu razliku svuda, opet pronašli maksimalan broj, kao i ovde što smo tražili, ali ovaj sad broj ovde, brojku ovu, što smo ovde, to je baznu promenljivu, bi unosili tamo gde je broj najveći. Ovde je bio najmanji, to je bila dvojka, a da je bila maksimizacija, unosili bismo ovde gde je osmica, kapirate. E, okej, time smo sad pokrili malo te nejasnoće. I šta je poenta sad? Poenta je da ovde ste skratili, od 50 oduzeli ste 40 i to je 10. Šta to znači? Vi ste zapravo, ovo je ponuda, ovo je tražnja. Vi ste zadovoljili 40 jedinica ponude, time što ste rekli, aha, znači prenesi te dukate iz Erebora 1 do Jezergrada 2. I sad taj neko Bilbo koji je već nosio, nije ni bitno kako se zove lik, on je odneo tih 40 dukata u J2, ali ostalo je još 10 nepokrivenih, znači fali još 10 za izgradnju tog grada, tako reći. Tako da, šta sad vi radite? Poenta je sledeća, poenta je da precrtate onaj red, odnosno kolonu, gde je broj potpuno ovaj, ubačen u baznu promenljivu. 40 smo skratili u potpunosti, nema ga više, jer smo 50 minus 40, jel tako? I precrtavamo taj red. Op, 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 op.
i precrtali smo ga. Taj red više ne gledate. Sada, šta sledi dalje? Opet računamo iz početka sve razlike. Ovde ostaju iste, iste, iste. Samo sekund. Dobro, onda ovde imamo šta je? 2, opet ostaje isto. Ovde će sad biti 0, znači zato što je, zašto 0? Zato što je, izvinjavam se, loše sam napisao, znači 0, zašto? 3 minus 3 je 0. Onda, kako ćemo ovde sad? 4 minus 3 će biti 1. Kažem, ne gledam ove fiktivno. I šta još imamo ovde? Ovde ostaje 0, tako, 1 minus 1, 0. Biramo opet, gledamo šta nam je najveća brojka. Najveća brojka nam je, jel tako, dvojka. Pošto je slučaj minimizacije, biramo najmanji broj ovde, a to je svakako ovaj kec, jel tako, i tu unosimo baznu promenljivu. Koja je to bazna promenljiva, koja ulazi? To je manji od ova dva broja koje se ukrštaju, to je 60 i 50, jel tako. Unosimo manji 50-ica, jel tako? Op, skratili smo 50 i 60. Šta je ovde ostalo? 10. Znači, 10 nezadovoljenih tih dukata, koji nisu uspeli da se prenesu, jer ih nema dovoljno. Precrtavamo ovaj red, jel tako? Dalje računamo te razlike. Sad opet ne gledamo, znači, taj red, ni prvi, ni treći red, kao i kad bismo išli po vertikali, ne gledamo ni šesticu, ni trojku, kad gledamo ovu kolonu, razumete? Znači, te dve cifre, uvek kad vam naiđe na isprekidanu, vi tu ćeliju uopšte, apsolutno ne gledate. Tako da, evo, šta sad ovde? Ovde ostaje kec, ovde ostaje kec, ovde sad gledamo razliku, koja mi je razlika? Pa, između dvojke i dvojke, jel tako? To će biti nula. Ovde razlika između šestice i trojke bit će trojka. Razlika između šestice i trojke bit će trojka. I razlika između keca i četvorki će biti trojka. I sad je vama verovatno ono mindfuck, šta sad, kako ovo, jebi ga, imam sva tri su mi ista. Ali, šta je poenta kad su vam te najveće razlike identične? Poenta je da gledate ovako. Morate da gledate gde vam je sad najmanji broj od ta tri. Vidite, šta su moji kandidati ovde da meni uđe ta promenljiva, to je bazna promenljiva. Najveća razlika mi je ovde, znači gledam tu kolonu, aha, tu mi je trojka najmanja. Ovde mi je, šta mi je ovde najmanje? Trojka, ova mi je najmanja ovde, jer su to sve kandidati. I ovde mi je kec. Zašto su kandidati? Pa zato što su u njihovim ovim kolonama najveće razlike. I kako ja sada znam da ja stavim? Pa vrlo jednostavno. Znači, stavljam tamo gde mi je od svih tih najmanje. A to je definitivno ovaj kec. Znači, tu stavljam baznu promenljivu i stavljam koliko. Ovde imam, da vidim samo, 10 i 40. Stavljam manji broj, to je desetka, je li tako? Desetka skraćujem ovde. I šta još skraćujem sa ovom 40-icom? Ovde ostaje 30, jel tako? Tako je. Ostalo mi je 30. I šta brišem? Pa brišem ono što mi se skroz izbrisalo, jel tako? A to je ova desetka. Ovde i dalje imamo ovih 30, kako se zove, dukata. A ovde mi ne treba više ni jedan dukat, jel tako? Jel tako? Sve smo ovo izbrisali. Znači, ovde nam je praktično brojka koja je ostala 0. I tu brišemo, bukvalno, tu kolonu, znači brišamo sad tu kolonu i ne gledamo više uopšte ćelije koje se nalaze na isprekidanim linijama. Šta dalje gledam? Gledam dalje razlike. Dalje razlika, opet ovde ostaje kečina, jer je 3 minus 2 kec. Šta ovde ostaje? Ovde ostaje opet kečina. Ovo ne gledam ništa. Ovde ostaje 0. Dalje, ovde ide trojka, zato što je opet 6 minus 3, trojka, i ovde 6 minus 3, trojka, ok. E sad, šta sad u pičku, šalim se ja malo,
ali i ovde verovatno sad opet, baš sam izabrao ovaj primjer zato što ima dosta tih graničnih slučajeva. Ovaj, i evo, gledajte, sad imate dva koje su iste najveće razlike, trojka i trojka, ali tako. Ajde da vidimo koji su kandidati. U ovoj koloni mi je najmanja moja trojka ova, sad ću da vam je podvučem. Op, i meni je ovde najmanja trojka. I kako ja sada znam gde šta da stavim? Pa stavljam baznu promenljivu tamo gde može da stane veći broj. Ajde da vidimo šta sad to podrazumeva, može da stane veći broj. Kad bi ovde stavljao, uzeo bi 30, jel tako? Jer je ovde 40 ovih i oni se poklapaju, znači ovih 40, kapirate. I uzimam zato 30. A kad bi ovde stavljao, šta bi tu stavio? Stavio bi desetku, jel tako? Jer mi je ovde 10 ovih, a ovde 30 i stavljam manji broj. E. I šta je pravilo? Pravilo je sledeće. Stavljate uvek, kad vam je ovaj slučaj, da vam se izjednače ove minimalne brojevi iznad dijagonale, tamo gde može ostane veća bazna promenljiva od te dve koje vam prave problem. Znači u ovom slučaju ovde bi stavili 30. Zašto? Zašto je 30 veće od 10 onih. Skratim 30. Ovde ostaje 10. Kapirate. I ovaj... Ništa, brišemo sad ceo taj red, jel tako? Brišemo cap, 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 cap. Obrisan je taj red. Ništa, nastavljam dalje, šibam. Dok ne sjebem cijelu ova tabelu, ništa od toga. E, ali pazite sad ovaj rad. Vidite dokle smo mi dogurali. Mi sad ovde možemo da oduzmemo trojke dvojku i dobijamo kec. U gornjem redu nemamo ništa, u donjem ništa i u ovom E4 ništa. Što se tiče kolona, ja nemam više, razumete, ja više nemam, ostao mi je po jedan element u svakoj koloni. Jel tako? Ovaj, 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 nemam šta da oduzmem od njih. Znači, ne radim više ništa s njima. Tako da, koja mi je najveća razlika? Pa pošto ovde uopšte nigde drugde nema razlike, sem u ovom E2 redu, uzimam taj red kao referencu i šta tu stavljam? Pa ovde imam 30 i 30. Znači stavljam 30. Manje od ta dva, pošto su isti, nije mi bitno, skraćujem ih obojicu. E, i ovde nam se prvi put desilo ovo. Da su na oba ova mesta ostala po nula. Znači, šta to znači? To znači da ja lepo treba da precrtam i kolonu i red. Evo, precrtam. Precrtavam. Ovaj, i eto. Ovaj, to bi bilo to što se tiče tog prvog dela zadatka. Da kažeš uvodnog. I sada zapisujemo sve bazne promenljive. Znači, to je ovo pod A, da kažeš. Još i dalje radimo pod A, verovali ili ne. Znači, sad zapisujemo sledeće. Zapis baznih promenljivih bi izgledao ovako. Imam x1, 2 i stavljate ove nule gore. Zašto? Nikog ne zanima realno, niti mene zanima. Samo zapišite tako i bit će cool. Gledate bukvalno ćelije gde vam se nalaze ovi, kako se zovu, kvadratići ispod dijagonale i to zapisujete. Znači sad ovde imamo x2, 4 nam je 10, x3, 3 je 30, x4, 4, zaboravio sam jednu važnu stvar, sad ću to da vam kažem, x5, 2 je 20, x5, 3 je 20, pardon, 10 i 10, izvinjam se, x5, 3 je 10. Kako sad, ovo mi sve jasno bilo do ovog dela ovde. Kako sad to? Pa to je, ups, ovde je 10. Pa to je iz sledećih razloga. Vidite da su nam ovde u ove dve kolone, sad ću da podvučem, ostale dve desetke. Zbog toga smo mi praktično i uvodili ovu fiktivnu promenljivu. Vidite da ovde imamo 20, kako se zove, dukata naših. Žuto za dukata.
Zato ovdje možemo da stavimo celih ovih 10, jel kapirate? Ovo spuštamo dole. I stavimo celih tih 10 tu. Kad skratim, ostaje mi 10, jel tako? Opa, znači imam mjesto za još taman ovaj 10. I odradim ovu priču i to je to. Ne morate sad, mislim, možete vi realno da precrtate to. Ali to je sad manje bitno. Vi ste precrtavali da biste znali šta vam je bazna promenljiva, šta ne. Potpuno irelevantno, mogu sam sada precrtam kolonu i te dve kolone i taj red, ali mrzi me trenutno, tako da neću. I kažem ovako, XB, šta je moje XB? Pa XB sad bismo trebali da zapišemo bukvalno u zagradi sve ove brojke. Znači, ovo sve ide u zagrade ovako, da ja sad ne bi oduzimao vreme, dragoceno, samo prepišite te sve brojke tu redom i možete, ako hoćete malo da ih kao ono oduševite, stavite iznad svake brojke u koje će, znači x1, 2, pa kao 40. Taj neki fazu. E sad, šta računamo? Računamo fb. To je funkcija, odnosno ti minimalni troškovi prenosa tog blaga, pošto ovo su sve naši neki jedinični troškovi, jel tako? Kako računamo? Pa to možete da na dva načina vidjeti. Iz matematičkog modela koji smo postavili, sad, recimo x1, 2 je 40. Koliko mi je bilo u funkciji minimizacije koeficijent koji je množio x1, 2 pa 2? Ali ne morate uopšte tako gledati, jer zato i služi ova tabela. Vidite o. Sad ću ja da zaokružim nekom egzotičnom bojom. Ovo puta o, znači x2 je 1. Pronađite i samo pomnožite ta dva broja. Ali, pazite, mora da vam bude broj iznad dijagonale puta onaj gde se nalazi ova kockica, jer je to bazno promenljivo. Tako da, idemo redom. 2 puta 40 plus, pa idemo dalje. Ovdje mi je kockica, znači 2 puta 30, plus 1 puta 10, plus 3 puta 30, plus 1 puta 50, plus, i ovo neću ni da množim, 0 puta 10, plus 0 puta 10, ali ja već sam ga zapisao, i to bi trebalo da izađe oko 290. Sad dalje račun dobar, nebitno to na kalkulator, nije ni bitno za zadatak. Šta ovdje sad treba još da stavite kao, da kažeš, neku analizicu? Stavite ovako, prebrojite koliko imate tih baznih promenljivih. To vrlo lako, evo, znači sve ove su na bazni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači imamo 7 baznih promenljivih. 7, kako sam sedmicu zapisao, sramo je bilo. 7 baznih promenljivih. Dobro. A koji nam je rang matrice? Rang matrice. Kako se računa taj rang matrice? Pa prebrojite redove, koliko imamo redova? 5 plus m su redovi, n su vam kolone, koliko redova, koliko kolona, minus 1. I to mu izađe na 8. Zašto? 8 plus 4 minus 1, to jest 5 plus 4 minus 1, 9 minus 1, 8. Kad vam je rang matrice, koji je 8, veći od baznih promenljivih, vi znate da će vaše rješenje biti degenerisano. Degen. To znači da ćete negde morati da dodate neku fiktivnu promenljivu sad u drugoj tabeli, ali vidjet ćete još šta znači. Uglavnom, ono je jednostruko degenerisano. Da je bilo recimo za 2 veće, 8 da je veće od 6, da vam je bilo 6 baznih promenljivih, bilo bi dvostruko degenerisano. Znači dvostruko degenerisano. I to znači da biste morali da dodajete dva ta epsilona. Ta neka epsilon je ta neka fiktivna promenljiva. A da je bilo jednako, onda bi ne biste morali to epsilon da dodajete. I inače, šta još nisam napomenuo na početku. Mi sad radimo ovaj neki otvoreni transportni problem, koji će vama 99,99% doći. A lakša verzija ovoga je zatvoreni transportni problem. Ja ću proći zadatak iz zbirke vezan za zatvoreni transportni problem, čisto da, eto, steknete neki osjećaj, iako smatram da to
neće vam doći, zato što što bi vam davali lakše ako mogu da vam daju teže. Ali, znajući možda i špioniraju, jebem li ga stvarno više, ono, evo, vidite, dali su na ovom kolokvijumu ono što su rekli da neće dati, tako da proći ćemo mi taj zatvoreni iz zbirke, pošto na rokovima stvarno nisam ni jedan video taj zatvoreni. Eto, toliko da ne gušim dalje. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog dela pod A. Ajde vidimo šta nam kaže pod B. Pod B. Pod B nam kaže, da vidim da mi je ovo. Kaže, da li Bilbo ima dovoljan broj paketića na raspolaganju? Obrazložiti koliko i gde nedostaje, ako nedostaje. Ajde malo da razmislim. Znači, da li Bilbo ima dovoljan broj paketića? Šta je nama ovdje veće? Ponuda ili tražnja? Pa veća nam je tražnja, ali tako smo to izračunali na početku. Pa ako je veća tražnja, da li to znači da ima dovoljno paketića? Znači, više se traži paketića nego što ih ima. To automatski znači da nema dovoljno paketića. Znači, jedan deo odgovora je nema dovoljno paketića. Zarez. Šta kaže dalje? Kaže, gde fale ti paketići, jel tako? Obrazložiti koliko i gde nedostaje. Videli smo da smo morali da dodajemo fiktivnu promjenljivu kako bismo nadoknadili te paketiće, jel tako? Za koje gradove su falili paketići? Znači, gde su nam ostale promjenljive da nismo prekrižili? Pa sećate se da sam ovo obeležio sa žutom bojom ovde, jer je ostalo posljednje i morao sam ga smestiti u fiktivno. E, to što morate da smestite u fiktivno, to fali. Znači, gde fali? Pa u J2 i J3. Znači, gde fali? U J2 koliko 10? I gde fali još? U J3 koliko 10? Mislim, vi to opširno lepo napišite. Ja sam sad ono samo glasovno rekao šta i kako treba se napiše. Ok, to je bio taj pod B. Do jaja. Aj sad dalje. Kaže ovako. Odrediti i obrazložiti jedan optimalan plan raspodele paketića. E sad, ovo je malo već onako da kažeš sranje priča, jer mora malo da se pazi, malo da se gleda i tako dalje i tako dalje. Ajde sad ovako, znači ove brojeve koje sad zapisujem, to su oni gore, identični brojevi, tako da sačekajte samo to da prepišem. 6285, 2361, 2634, 2634, 3341, 3341 i ovo neka mi bude fi od E5. Loš sam nacrtao i pripremio tabelu, ja se izvinjam, ali ajde, to ćemo na brzaka da odradimo. Pre sam kod majmun crtao tabele dok sam snimao i oduzimao vreme, znači sad sam kao ispopametniji, a vidimo da se ipak pokazalo da i nisam baš toliko pametan. Jebi ga. VJ. I ovde stavimo ovako i to je to. E, gle sad ovo. Ovde stavljamo 0, 0, 0, 0. Šta je fora ovde? Fora je ovde prepišemo bukvalno onu gore tabelu sa sve ovim fiktivnim, ne, sa sve, da, fiktivnim i sa sve ovim baznim promjenljivama. 10, onda mi ovde epsilon, e, ček, polako. Ovde mi je 30, ovde mi je 50 i ovde mi je 10, 10. 10, 10. E, šta je sad poenta? Poenta je da vi morate da izračunate ove potencijale. Šta su potencijali ovo VJ i UI? I naravno, sad ću samo sekund, znači ovo njesra, nemoj me jebati.
ovo njesra se ne gleda. Znači, ovdje je zato što se ukrštaju dva potencijala, tu nema šta računati. Šta je fora? Fora je da vi ovdje pronađete gdje se nalazi najviše, ovaj, ne gledajući fiktivno, gdje se nalazi najviše baznih promjenljivih. I sad pogledajte. U kojoj koloni, odnosno redu. U ovoj koloni, recimo jedna, u ovoj je jedna. Znači u J1 jedna, u J2 jedna, u J3 jedna. Ne gledamo fiktivne. U J4, u J4 su dve. Jel' tako? Zatim imamo red. E1 jedna, E2 dve, E3 su jedna i E4 je jedna. Kad imate, vidite, poklopilo vam se za E2 i E4, imaju po dve. Onda je sve jedno. Ja uvek volim nešto da stavim u red, ne znam zašto, nekako, ne znam, nekako mi je to srećnije. Tako da ovde za početni potencijal stavljate nula. Sad sledi čarobna formula. Šta znači čarobna formula? Inače, ovaj deo zadatka, samo da biste znali, pošto sam vam zapisao, kako se zove, izvukao sam vam korake za sve ovo, na papire koje ću kasnije pokažem. Kad kažem sudoku, mislim na ovaj deo zadatka. Znači, ovo je sudoku. Iako nikad nisam rešavao nešto sudoku, niti znam kroz sva pravila, podsjeća me na to, tako da ovo vam je sudoku. E sad, šta je čarobna formula? Čarobna formula. Čarobna F kaže ovako. Kada imaš neki potencijal negde, ovo ispod dijagonale brojevi koje fale, vidite, za ovo recimo fali ispod dijagonale, znači ide ovako, ispod dijag jednako je iznad dijag minus U1 minus VJ. To vam je za ove ispod dijagonale. Ako imate već nešto ispod dijagonale, ove bazne promjenljive, onda vam je, šta vam je onda? Onda, bukvalno, recimo, onda će vam faliti neki od potencijala, ako to imate, razumete? Onda je neki od potencijala, sad će sve da vam se iskristališe, znači neki potencijal jednako je iznad dijag minus drugi potencijal. Ajde da to malo uradimo u praksi. Gledajte, ovdje imam jedan potencijal i imam ovo iznad dijagonale. Ovaj potencijal mi je sad 1 minus 0, je li tako? I to mi je 1. Dalje. Šta onda mogu sad da uradim? Gledam, popunjavam bukvalno taj sudoku. Šta sad imam? Pa imam ovaj broj, gdje imam to, ali to važi, pazite, to važi samo ukoliko ovo iznad dijagonale ima ovu baznu promjenljivu. Znači, bazna je tu. Ta druga formula važi samo kad je bazna ispod dijagonale. Onda ovdje, 1 minus 1 je 0, je li tako? Znači iznad dijagonale minus drugi potencijal, to mi je 0 dođe, je li tako? Da im dalje šta mogu da... Vidite, to je sad malo onako dosadnjikavo da kažeš. Jer ja sad moram malo da trkeljišem i da gledam šta sve mogu. Mogu recimo evo ovdje. Ovaj broj posmatram, 2 minus 0 to je 2, jel tako? Da li mogu još nešto? Ovde recimo ne mogu ništa. Vidite, morate gledati bukvalno. Šta je moj algoritam? Znači gledam, evo, gledam sad ovaj potencijal i gledam da li tu ima negde nešto da se izračuna, ali vidite, fale mi potencijali i dole i gore, ništa. Ajmo dalje, idemo ovim putem. Da li ima nešto što može, ne može, ništa. Či jebi ga. Znači, da li može ovdje? Ne može. Dobro.
onda je vreme da dodamo mi tu našu fiktivnu promenljivu. Gde se dodaje ta naša neka fiktivna promenljiva? Ta fiktivna promenljiva se dodaje pod broj 1 tamo. Ne smiju da se ukrste dva potencijala kojih nema. Znači, tu fiktivnu, recimo, ne bi nipošto smeo ovde da stavim lupa. Jer vidite, ovaj mi je prazan koji se ukršta sa ovim i šta dobijam time? Ne mogu ništa dobijem tu. Ali, postoji još jedno pravilo. Znači, to je prvo pravilo. A drugo pravilo je, naravno, za slučaj naš minimizacije, stavljam tu fiktivnu tamo gde je, naravno, minimalna brojka. Odnosno, ti minimalni troškovi. Sad gledam. Šta meni treba? Ovo. Da vidimo ovde. Ovde ne smem ga stavim. Ovde. Isto ne smem. Vidite. Pokušavam da nađem neki pattern gde mogu da stavim. Recimo, ovde kad bi stavio. Gledam sad na... Po kolonama i redovima tražite minimalne brojke. Gde treba, gde blej prazna ova, kako se zove, ispod dijagonale i gde poštujete pravilo. Sad možete i svaku ćeliju da odgledate, pa jebi ga, ubošćete. Ali evo, ja sam već pronašao. Znači, ovde dodajemo tu našu fiktivnu promenljivu. Zašto? Jel ovde imamo jedan potencijal? Imamo ga. Jel ovo minimalna brojka? Jeste. Tako da, tu jedino ima smisla da se stavi. Kad bi stavio u šesticu, ne bi imao smisla, jer M nije minimalna brojka, M nemam potencijal, nije ni drugi. Ovde, kod četvorke, recimo, ima smisla da se stavi što se tiče potencijala, ima ovde keca, ili tako, ali nema, kako se zove, uslov da bude minimal. Tako da, kod ove dvojke, stvarno, jedino ima minimal. To jest, ima preduslove da to... da se tu stavi. E šta, ovo epsilon bukvalno tretirate ko nulu i nebitno sad to, ali fora je sledeća. Kad ste stavili epsilon, vi ste time sad ovde ubacili tu fiktivnu promenljivu, odnosno kao bazu. A setimo se, imamo formulu da neki potencijal jednako ovo iznad dijagonale minus drugi potencijal ako imamo baznu promenljivu. Pošto smo dodali tu fiktivnu baznu promenljivu, oduzimamo ovo. Ovo minus ovo, je li tako? 2 minus 2 mu dođe koliko? 0. Dođe mu 0. E sad, idem dalje. Evo mi je ova trojka, je li tako ovde? 3 minus 0, 3. Ajde dalje. Šta dalje mogu? Pa... evo, recimo ovde, vidite, imam nulu i trojku i baznu. Znači, nula minus tri, koliko mi je? To mi je minus tri, jel tako? Ajde, zapiši minus. E sad, ovde mi je, opet, vidite, imam sad za ovu nulu. Bam. Nula minus minus tri je tri. Dobro. Dalje, vidite, sad je sve lakše i lakše. Ovo, bam. 2 minus 3 mi je minus 1, je li tako? E, i kad sam odredio sve potencijale, sad idem na ovu prvu formulu, ovu najobičniju formulu. A kako to ide? Pa evo, sad ćete vidjeti. 6 minus minus 1 je 7, minus 2 je 5. Ovde idemo peticu. Znači, sad ću vam objasnim algoritmu. Znači, ova gde fali, minus šta? Ovi koji se ukrštaju s tom ćelijom, ovde se ukršta ovo i ovo. 6 minus prvo minus drugo. I sad da ne bi dužio, ja ovde imam ispisane te brojke. 6, 5, 0, 3, 3, 3, 0, 1. Ovde je 1, pardon, 1, 0, 1, 1, 2. E, napokon odradi smo i ovo čudo. E sad, šta je poenta? Ovde sad imamo za minimizaciju i maksimizaciju dva malo odvojena pojma. Kod minimizacije,
većina brojeva, ko što vidite, je veća od nule. I tako treba da bude. Znači, kod minimizacije cilj da ovi brojevi ispod dijagonale, govorimo o brojevima ispod dijagonale, 5, 6 i tako dalje, ne računajući naravno i ove bazne promjenljive, one ne gledamo ih uopšte, oni moraju da budu veći od nule. Ukoliko su manji ili jednaki nuli, onda sledi nešto drugo. Znači sad rađenje nešto drugo, nečeg drugo. Ukoliko nađemo bar jedan takav, a ne daj nam Bože da nađemo više, što se neće ni desiti. Ukoliko imamo maksimizaciju, kod njih pretežno će biti brojevi ispod dijagonale manji od nuli, znači ogroman broj njih će biti manji od nula, a ukoliko nađete neki jedan koji je veći ili jednak od nule, radite nešto drugo. E sad, šta znači da je jednak nuli, a šta da je manji od nule i tako dalje? Kad je jednak nuli, vi ste našli optimalno rešenje, ali to što ste vi našli optimalno rešenje, to ne znači da ne postoji još optimalni. Znači, kad je jednako nuli, vi ste našli optimalno, znači štikla, za vas bravo, ali postoji i još jedno optimalno rešenje i vi treba ga pronađati. Mislim, trebalo bi. Ukoliko je manje od nule, to nije optimalno rešenje. Govorim sad o minimizaciji. To nije optimalno rešenje i vi morate da tražite još neko od rešenja. Generalno, ja mislim da u ovom zadatku mi smo sad ispunili, sad ću vam kažem koji zahtev, ispunili smo treći zahtev, ovo pod C, odrediti i obrazložiti jedan optimalan plan. Ovo jeste optimalan plan. Sad, ovo je moje mišljenje, ne znam da li oni podrazumevaju da vi odredite algoritam tako da nađete još jedno optimalno rešenje koje postoji i da je to onda sve zajedno, ta dva rešenja da predstavljaju zapravo jedan optimalni plan, ako me razumete. Pardon. Znači, da to kompletno rešenje od ta dva optimalna rešenja predstavlja optimalan plan, razumete? Ali mislim da nije tako. Mislim da je zapravo ovako, da vi pronađete jedno optimalno rešenje, da je to prvi optimalni plan. Ali treba ih pitati. Vi ih pitajte tamo na kolokvijumu šta su mislili. Što se tiče maksimizacije, da je bila maksimizacija, onda bi bilo suprotno. Znači, da ste našli veći broj, onda bi bila havarija. Radite ono, tražite novo optimalno rešenje, niste ni našli optimalno rešenje, tražite novo. Da je bilo jednako nuli, našli ste ga, ali poželjno je da nađete još jedno ukoliko vam zadatak traži, a nama zadatak to i traži pod D. Tako da, izvinjam se, poenta priče je da sad treba da odradimo neki poligon koji u suštini nije toliko težak, a kako radimo poligon? Poligon radimo na sledeći način. Pronađemo tamo gde nam remeti našu koncepciju, to je ova nula, ovde. Ona remeti našu koncepciju jer je bukvalno jednako nuli. I sad, poželjno bi bilo da odmah mi zapišemo to naše optimalno rešenje koje smo dobili. Znači, koje je naše prvo optimalno rešenje? Gde mi je sad ovaj kursor? Znači, prvo optimalno rešenje, x, b, jednako ovako. Prepišemo tamo gde su bazne. Znači, 40, 30, 10, 30, 50, 10 i 10. Ali ona sad smara kao uradi još jedno optimalno rešenje, to je ovo pod D. Ajde, uradit ću ti kad već toliko navaljuješ. Šta kaže? Znači, našli smo ovu nulu. Mi sad pravimo poligon, zato sam i napravio ovu tabelicu novu. Kako pravimo poligon? Taj poligon se radi na sledeći način. Pravilo kod poligona je da vi kad ga crtate, vi morate u jednom redu ili koloni da imate bar dva temena. Šta podrazumeva teme? Pa tu promenljivu, odnosno ćeliju, gde povlačite neke strele, vidjet ćete kasnije. Znači, koje je naše prvo teme? Naše prvo teme je x2, 1. Zašto? Zašto se tu nalazi 0. Da se tu nalazi u negativan broj, tu bi bilo teme. Znači, ono što remeti koncepciju, to je prvo teme. I obeležavamo ga sa teta. Dalje,
kako idemo, kako bi išao taj naš poligon. Mi sad tražimo neki pattern, ajde vam lakšan, gdje ćemo da dobijemo nešto što ima neki oblik i zatvorenog je, zatvorena. Dakle, da li to je kvadrat, da li je to pravougaonik, da li je to nešto ovako, ono, evo ovako, može i ovo da bude. Samo da je zatvoren oblik, to tražimo. Ajde da vidimo kako to sad izgleda. A kako će biti zatvoren? Pa zatvoren je ukoliko u svakom redu, to jest koloni, imamo po dva temena. Evo, povučem dole liniju, recimo, do ovoga. Jer, evo, zamislite da sam povukao ka gore, ka 40. Dobro, povukao sam i deću sad od tu gdje imam, pošto moram da idem do baznih promjenjivih, da, to se zaboravio kaže. Morate do baznih, recimo, došao sam do ove bazne, deću levo, desno, deću, ne mogu dijagonalno. Nemam nigdje da povučem dalje liniju da imam dva, kako se zove, dve bazne promjenljive, odnosno dva temena u jednom redu. A gdje to mogu da odradim? Pa mogu da idem levo ili dole, sve jedno mi. Dobije se isto, pokazat ću. Znači idem dole. Opa, došao sam do ovdje. Jel može? Može. Znači idem dole i kažem ovako, ovo mi je x, 5, 2. Dobijam i vrednost 10 minus teta. Ok, zašto minus? Pa zato što u toj koloni smo kao dodali vrednost teta, tu gdje nije bila, i sada moramo da oduzmemo. Znači, kad dodate, oduzmete, kad oduzmete, dodate, kapirate. Vidite, ide, ovdje mi je, uvijek kreće od plusa, pa minus ide na izmenično, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Dalje, idem gdje ću, levo ili desno? Desno, normalno. Zato što je tu bazna promjenjiva, idemo ovako. Kažem, x5, 3 je jednako 10 plus teta. Ok. Dalje, gdje ću? Idem gore, vam. Ajde, izvinjavam se, znači išao sam malo debilno. Znači idem ovako, ovako, ovako. Idem sad ka gore, to je x3, 3, jel tako? x3, 3, to mi je 30 minus teta. Gdje ću sad? Pa moram do ovog epsilona, je li tako? Op. Znači idem do epsilona. x3, 1 jednako je epsilon plus teta. Od epsilona gdje ću? Pa moram gore. Jer mi je tu bazna, je li tako? Tu mi je sad 30, znači x, koliko mi je ovo? x2, 1 je 30 minus teta i ovo se vraća ovdje. Jesmo dobili zatvoren oblik? Jesmo. Kako nismo? Sad ću da vam objasnim kako jesmo. Znači sad ću da ovdje nacrtam bukvalno oblik koji smo dobili. Op, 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 op. Jel dobijem zatvoren oblik? Jeste. Tako da uspeli smo da to odradimo. I sada sleduje ključan korak, a to je sljedeće. Za naše teta biramo minimum od onih koji oduzimaju, minimalnu brojku od kojih oduzimamo. Koje to brojke oduzimaju? 30, 10, znači 10, 30 i 30. Vidite, ovaj oduzima, ovaj oduzima i ovaj oduzima. Naša minimalna je 10. E, i to sad, bukvalno u sljedećoj tabeli, ovoj što sam pored nacrtao, mi to praktikujemo. Samo ja sad moram da lepo nacrtam ponovo ove glupačke linije. Tamo koje se nalaze u poligonu bazne, njih menjamo, a ostale bazne koje nisu ušle u poligon, one ostaju apsolutno iste kao što su i bile. Tako da, op, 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 op. Izvinjavam se na ovom crtanju bednom. I ovdje sam zaboravio te linije, ali nema veze.
Šta ovdje imamo? Ovdje imamo sad ovako 6285, 6285, dalje 2361, 2361, 2634, 2634, 3341, 3341 i 0000. 0000. Gde mi ostaju moje stare bazne promenljive? Pa ovde. Da vidim da li mi još negde ostaju, majko im je. Ovde, u ovom kecu. Op. Ovde mi ostaje. Da vidim da li mi još negde. Da li mi ovde 50 gde je. Da, i tu mi ostaje. Super. I to bi bilo otprilike to gde meni ostaju moje stare bazne promenljive. I ništa, sad računamo nove potencijale. I to bi bilo bukvalno onda to. Ali. Šta je poenta? Poenta je da sad moramo da promenimo ove nove bazne promenljive. Počeli smo od x2,1, gde je teta 10, x2,1, znači ovdje mi je sada 10. To mi je nova bazna promenljiva, jel' tako? Šta onda ide? Bukvalno računate ko poligonu, znači ovdje mi je 10, idem ka dole, idem do x5,2. Ovdje šta mi je? 10 minus 10, 0. E da, i to da ne zaboravim da vam kažem. Znači, sad, pošto je 10 minus 10, 0, vi tu ne upisujete ništa, jer je praktično ta promenljiva zamenila ovu. Znači, kad je 0, ne zapisujete ništa, razumete? Ajmo dalje. Znači, ovdje mi je 20 sad. Znači, x5,3 je 10 plus teta, to je 20. Onda 30 minus teta, to mi je za x3,3, to je 20. Onda imamo samo sekund, to da ne zaboravim odmah, da vam kažem. Da vam je kojim slučajem bilo epsilon kao teta i da ste imali u poligonu dva puta da vam se našlo epsilon minus teta. To samo želim da vam kažem. Znači, imali ste neki poligon i dva puta vam se u poligonu našlo epsilon minus teta. Nema sad veze s ovim zadatkom, nego samo da ne zaboravim. Kada naiđete. I sada, vaša teta je epsilon. Epsilon minus epsilon je nula, ali tako? Vi sad kažete, dobro, rekao si da ne treba zapisujem. Da, ne treba zapisujete, ali ako se dva put javi to, jednom ne zapišete ništa, gde ste naišli na to, a u drugom zapišete epsilon. Znači, da ste imali dva ta, u jednom ne zapišete ništa, u drugom zapišete epsilon. Zašto? Pa zato što epsilon je nula. Epsilon je u stvari 0. 0 minus 0 je 0. Ali vi kad zapišete, recimo, epsilon minus 0 je i dalje epsilon. 0 je i dalje epsilon, razumete? A broj tih baznih mora da nam ostane maltene nepromenjen, tako su oni uradili u zbirci. Možete i da pogledate, znači, kad vam se nađu tako dva koje oduzimaju teta koja je epsilon i oni su sami epsiloni, onda tako pišete. Recimo da je bilo i 10 minus teta, a da je teta epsilon. Ništa. Onda zaboravite, bukvalno delete ovo što sam rekao. Znači ovo što sam rekao za epsilon minus teta, to stoji. Ovo za 10, nešto, ja lupetam gluposti. I dalje,
Ajde sad da se vratimo na naš zadatak. Ovdje imamo 50. Samo sekund, samo sekund. 20. Ovdje nije, nisam teo ovdje da stavim 50, ja se izvinjam. Nego kod kjece treba bude 50, a ovdje je trebalo bude epsilon. Ovo sam zajebao. Samo da obrišem. Dalje, šta smo imali? Imali smo epsilon plus teta. To je 10. Kod E3. E3 je. To je ovdje. I to je 10. Iznad smo imali 30 minus teta. 30 minus 20. 30 minus 10 je 20. I odredili smo mi sve to. I sad, ako hoćete da se cimate, možete da izračunate ove potencijale. Kako bismo izračunali? Pa evo, pogledajmo gdje je najviše baznih promjenljivih, najviše u drugom redu, stavimo 0, ovdje bi bilo 2, 3, 1, da vidimo ovdje, 0, ili može još nešto? Rekao bih da ne može. Može u stvari, ovdje može minus 1 gore. I ovdje može 0 rica. E, ali sad nam fali nam... Svašta nam fali. Ovdje bismo stavili 0. Jer je 3 minus 3, 3 minus 0 minus 3 je 0. I gdje nam fali epsilon? Pa tu nam fali. Znači ovdje nam je taj epsilon. Ja sam ga prepisao mahinalno, bukvalno. I šta sad ovdje imam dalje? Ovdje je četvorka. Jer je 4 minus 0, 4. Onda je ovdje apsolutno minus 4. Apsolutno ne u smislu da je apsolutna vrednost, nego tu stvarno stoji minus 4. Ovdje je dvojka kad se sve to oduzme. I ovdje je kečima. Vidite, dobili smo sve potencijale, sad je bukvalno smilurija. Ali ovo ne morate raditi, inače. Nego, ajde, ako hoće da smaraju oni, ko zna. E. I koje je optimalno rješenje drugo? Prepišete bukvalno bazne promjenljive. Koje su mi bazne promjenljive? I ne prepisujete epsilon, to sam zaboravio. Znači, bez epsilon. Znači imamo 40, 20, 10, 10, 10. ...20. ...50. ...i 20. To je drugo optimalno rješenje. I sad on kaže, to je ono bilo pod D, jel tako? Kaže, naći još jedno rješenje s istom vrednošću ukupnih troškova transporta, ako postoji, ako ne postoji, obrazložiti zašto. E sad, to je ona nedoumica koju vi morate ili da ih pitate na kolokvijumu ili da mi kažete. Ja sad ne znam, ako je po njima kombinacija ova dva rješenja, znači prvog i drugog, optimalan plan ceo, onda pod D moramo opet da radimo ceo ovaj poligon. Znači, ceo ovaj poligon što smo sad radili, vidite, ovdje imamo nulu. Mi ovdje imamo nulu. I mogli bismo opet mi da uradimo taj poligon. Znači, idemo gdje bismo išli. Ovo teme, ovo, i tako dalje. Ovo. Vidite. Ovo. Vidite, mogli bismo da tu iskombinujemo neki poligon, ali morate njih to da pitate na što se to odnosi, ali bukvalno sam princip ostaje. Dakle, potrebno je naći taj jedan neki poligon i odraditi još jednom celu tabelu i vidjeti da li ostaje optimalno rješenje, da li ostaje isti troškovi transporta kao i sada.
a ono, izračunate preko one funkcije, samo pomnožite, recimo, ovdje bi bilo, gledaj, kao što smo i gore računali ono FB, ili kako smo već obeležili, znači, ova brojka iznad dijagonale puta ova brojka u kvadratiću, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog prvog zadatka. U sljedećem klipu možda budem odradio neki drugi zadatak, a možda budem odradio slučaj maksimizacije, što je najverovatnije da ću da odradim. A posle prelazimo na druge zadatke koji se tiču ovog kolokvijuma. Želim vam srećan rad, vidimo se u narednom klipu.